Ajmo možda oko pola. Na sajmu turizma i razgovaramo sa gospodinom Strahinjom Pavlović. Mi smo iz Udruženja studenata turizma i ugostiteljstva Pavle Tomić, koje je preko Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. Naše udruženje postoji oko godinu dana, udruženje se bavi promocijom mladih, putovanjima, izletima i saradnje sa drugim studentima, kako iz Srbije, tako i van. Kažite mi, šta su vaši planovi posle nove godine? Recimo od februara pa nadalje. Posle nove godine želimo da učestvujemo na sajmu turizma u Beogradu. Takođe ćemo praviti tokom godine dosta izleta po Srbiji. Planiramo posetu Pirotu, istočnoj Srbiji, Somboru, Subotici, Nišu, kao i razmeni studenata kako iz Srbije, tako i iz okruženja kod nas. Dobro, znači računate na region. Da. Ex-Jug, prilike. Znači, Ex-Jug, da. Srbija, aj plus bismo voleli i s drugima isto da. Zašto ne? Ajde sad jedno ovako poluprivatno pitanje. Ko spaja ljude? Ko? Spaja ljude. Pa, pošto mi preko PMF-a svakako ćemo mi to da radimo. Svakako, da. Da, prosto, da na neki način podstaknu i da se nekako uključe sam turizam i da jednostavno neke nove ideje donesu. Šta je za vas turizam? Turizam su ljudi, lepote, prirodne lepote, događaje, dakle sve ono što na neki način čini ljude se dobro osjećaju. I na neki način da širi njihove vidike i da širi pogled na svet, dakle da ljudi prosto mogu na što bolji način da dožive i da na neki način da se osjećaju. Znači da uživaju u životu. Da uživaju u životu, tako. Naravno. A da li planirate možda neke izlete u prirodu, upalo Fruška gora i nešto slično? Mi smo konkretno baš bili ove godine, krajem juna meseca, smo bili u ekokampu na Fruška gora i tamo smo imali priliku da jedan dan provedemo u ekokampu i tamo smo bili u Adrenalin parku, recimo baš smo uživali u tim prirodi lepotama koje Fruška gora negde nuti i takođe smo i bilazili samo Frušku goru taj kad smo bili, tako da smo sve nekako proveli, bilo jedno novo iskustvo. A kažite mi, jeste imali dobar odziv među publikom za te baš izlete u Frušku goru gde baš ne treba puno mobilna tehnika? Da. Pa, znate kako, ljudi, što je interesanti, mladi jesu zainteresovani, samo ih treba nekog ipak postaći. Treba ih pogurati. Da, treba ih na neki način zainteresovati, da se prosto na neki način zainteresuju za prirodne lepote i za generalno sam druženje, znači ono što pravno što danas mladi nisu baš mnogo aktivni, ali treba na neki način da ih... Da, previše ovoga i previše su nekako zatupljeni u ekrane mobilnih i sličnih tih novih. Okay. Možete mi najaviti još ovo sa Srbijom na ti? Može, evo ovako. Sada Srbija na ti držat će se najverovatnije ove godine, tačnije sigurno će se držati ove godine u kraju maja meseca. Jedino je lokacija još onako nije totalno precizirana, ali najverovatnije na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Ove godine će tema biti ministarstvo Srbije, idemo se na selo, tako da će sama tema biti selo i seoski turizam, ruralni turizam. Tu će mladi moći da predstave seoske lepote i sve ono što čini zapravo jedno selo. Kroz recimo neke prikaze nekih recimo predmeta ili jela ili prosto nečega što saista nekih etno sela i svega onoga što čini turizam u samoj ove selo. Takođe imat ćemo i taj konferencijski deo koji će se nositi na priču o turizmu i o mladima kako mogu da se uključe u sam turizam. Samo još jedno pitanje, za oboje. Koliko uživate u ovom poslu? Svakako, nekako smo to i upisali, jer to zaista volimo i ja to trudimo se da zainteresujemo. Isto se s njom, tako da hvala. Predstavite se vi. Ja sam Ivana Rikić, inače studijem druge godine turizma na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. A ja sam Strahinja Pavlović, student master studija na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Okay.